A ja, to smo se malo više šalili, iskreno ja da ti kažem. Bitno je da se mi volimo i da smo zajedno, tako da te stvari su i papiri potpuno nebitna stvar, tako da možemo da uradimo kad god poželimo to. Ja i spavam sa njim, samo se ne kupam sa njim. Slučajno da mi ne sklizne pa da mi jodu, bilo bi sve. Ja prvo odem u kuhinju, spremim nešto da jedem to ono svakodnevno i posle naravno kreću obaveze koje završavam ceo dan. Peglanje, to ne znam stvarno i u stvari ne znam, ga se verovatno plašim da ne uništim neku košulju ili majicu, ali a najviše volim da brišem prašinom. Sam razmišljala da kao mala ili ću biti glumica ili ću biti i pevačica, sigurno ta dva. I ostvarila sam. Kada sam snimila moj album Prvenac. Naprimjer, eto tada baš sam željela da vidim taj trenutak kad ja budem imala, pošto sam 6 godina na sceni i neko nisam izbacila do sada albuma, imala sam sve hitove, singlove, tako da kad sam onog trenutka kad mi je stigao paket pun CD-ova, vrištala sam, trčala sam ono niz stepenice u kući, za malo nisam pala, ali eto da kažemo, to je tad. Malo ljudi zna da ja volim da kuvam, malo ljudi zna da ja volim da igram. Pa ne znam, eto da kažemo, ajde igranje. I glumu, verovatno. Ima tu malo, naravno, i glume, ali kaže neko da mi je omiljeno igranje. Klizale su mi nešto bile ruke, dalo od vode kako sam uzela i nešto da uradim i tako mi je iskliznuo mikrofon i pao na binu. Posle, naravno, nije radio, ali nema veze. Ali neki još bolji od toga je pre par godina nekako mnogo mala bina. Ja mislim da je meni upala štikla u rupicu i ja sam tako samo poletela nazad na klavijaturu zajedno sa njim, malo i on me vratio ovako bukvalno gurno. Tako da sam se za malo svi zajedno slomili. Naprimjer, da sam bila sa oženim muškarcem, eto to mi je najodvratnija stvar koju sam pročitala sebi. Da imam svoj zoološki vrt. Stvarno? Ali, polako idem ka tome da napravim mini zoološki vrt kod mene kući. Do sada sam imala 4 psa, pa imala sam ribice, naravno hrčka, zeca, pa ne za sve, ne, uskoro kupam zmiju, ali ujeda, to da, ako je gladna. A ja, pošto meni žao da je dajem miša da jede, tako da uvišćemo samo, a šta da radimo, bolje je to nego pauk, pa kad bi videla pauka, pala bi nese sad odmah.